Pitanje zašto sam se angažovao, vrlo često se između pokušava nametnuti ta podela na angažman I na politički angažman. A zapravo se radi o tome da to je jedno te isto. Angažman je, je gotovo uvek politički u tom smislu da kada delate u društvu vi želite da oblikujete to društvo I kako ćete živeti. Nama, kao I dok smo studirali I kao građanima, vrlo često govore da zapravo ne treba da se bavimo politikom, da je to nešto što treba da rade neki ljudi koji su se dugoročno opredelili da budu u političkim partijama, a zapravo to je problem. Ono što mi smatramo jeste da svi građani treba da se angažuju onoliko koliko mogu I na način na koji mogu I da to podrazumeva zapravo vraćanje političkog u javnu sferu, a to podrazumeva da su zapravo građani subjekti politike I oni koji deluju, koji se organizuju, da bi zapravo definisali kako će da žive u svom okruženju. To podrazumeva od onoga lokalnog nivoa u smislu šta nam u našoj ulici potrebno, kako ćemo da se organizujemo da nam funkcioniše prevoz u gradu, kako ćemo da se organizujemo funkcionišu vrtići I tako dalje, pa I do onih onoga što se vrlo često percipira ozbiljnije, a to je zapravo koje nam ekonomske politike trebaju da bismo mi mogli da živimo dobro u našem gradu ili našoj državi. I to je ono na čemu mi insistiramo kao Ne davimo Beograd građanski front, jeste da zapravo moramo da politički delujemo, da se angažujemo, da bismo izgradili jedan sistem u kome postoji podrška za ljude I solidarnost među ljudima. A to je ono što mi volimo da naglasimo, jeste da kada želiš da se školuješ, da možeš da se školuješ u javnom I kvalitetnom školstvu I to besplatno, kada želiš da se lečiš, a možeš da se lečiš u javnom I efikasnom zdravstvu I to besplatno I tako dalje, upravo zato što smo se mi organizovali I mi smo ti kao građani odredili da već jedno kroz naše poreze zapravo dajemo novac za politike koje onda treba da nama godi, da nama koriste. I moj angažman zapravo kad god I na koji god način da delujem, zapravo imamo tu uvek u vidu neku ovu širu sliku, pa bilo toga da se radi o razgovorima sa komšijama u kraju ili tome shvatanju kako bi takozvana neka velika politika trebala da se vodi I da izgleda.